iako su zajedničkim snagama i Televizija Kragujevac i javno-komunalno preduzeće Šumadija pojasnili kako izgledaju po novom sistemu zone za parkiranje u gradu, još uvek ima nedoumica da li parkirate vozilo na pravom mestu uz adekvatnu cenu. Verovatno se pitate i da li će cene ostati ovakve kakve jesu kad je parkiranje u Kragujevcu u pitanju, kao i ostale teme vezane za stacionarni saobraćaj. O tome večeras govori dr. Gordana Todorović iz javno-komunalnog preduzeća Šumadija, tačnije iz sektora parking servisa, čiji ste rukovodilac. Dobroveče, dobrodošli Gordana u komunalni servis. Hvala što ste se odazvali s obzirom da je vreme praznika. Pa, dobroveče, hvala vam na pozivu. Mi smo se nekako ovih dana pitali da li je lepo kad je Kragujevac poluprazan, bar najurbaniji deo grada i kad nema automobila, ili je lepše kad naviknemo na ovu novu svakodnevnu gužvu kad počnu prvi radni dani. Kako vi ocenjujete trenutnu situaciju stacionarnog saobraćaja u gradu i situaciju na parkiralištima kojima gazduje inače vaše preduzeće? Naša je praksa da u vreme nerednih dana državnih praznika ne naplaćujemo parking u Kragujevcu. Jeste u pravu, malo su parkinzi rasterećeniji nego inače, a to je sve iz razloga što je većina naših sugrađana odlučila da praznike provede van grada. Mnogi su ispojili praznike, tako da se odsustvo automobila svakako osjeća u svakom trenutku. Situacija na parkiralištima kada krenu radni dani i uobičajena gužva, da li je zadovoljavajuća u smislu, da li ste rekonstruisali sve parking prostore u gradu onako kako ste bili zamislili ili ćete sukcesivno i u 2022. godini taj deo posla odrađivati s obzirom da smo imali nepovoljnu epidemiološku situaciju? Pa kao što znate, imali smo jako nepovoljnu epidemiološku situaciju izazvanu COVID-19. Mi smo počeli da rekonstruišemo parkirališta po prioritetima. Pre godinu i po dana je rekonstruisan parking Trg Svetog Đorđa kod robne kuće i nastavili smo da po prioritetima rekonstruišemo i druga parkirališta, što opšta, što posebna. Naš je cilj da nastavimo ovim tempom i da u neko dogledno vreme uspemo da rekonstruišemo sve parkinge i da ih dovedemo u zadovoljavajuće stanje za sve naše korisnike. Da li to znači da će i ona parking mesta u okviru stambenih naselja biti također rekonstruisana ili bar adekvatno obeležena? Sva parking mesta kojima gazduje javno-komunalno preduzeće Šumadija, to su parking prostori povereni od strane Skupštine grada, su u, da kažem, dosta solidnom stanju. Znate da i pre ulaska na naplatu u naselju Aerodrom smo uredili dužno parkiralište u ulici Atinskoj i sva su parking mesta obeležena. Kako izlazimo iz zimske sezone, mi svake godine na proleće i na jesen obnavljamo i horizontalnu signalizaciju. To rade naše kolege iz sektora niskogradnje, službe signalizacije javno-komunalnog preduzeća Šumadija. Trudimo se da održavamo sve parking prostore u što boljem stanju. U onom trenutku kad ste odlučili da pojedine zone promene svoje nazive od zone 1 na zonu 0, odnosno na crvenu zonu, mnogi su se pitali šta je razlog tome i kako će to da smanji gužvu u okviru stacionalnog saobraćaja i da li će uopšte da dođe do toga. Pa, kao što ste primetili, gužva je tu i smanjena. Najveći doprinos, u stvari, ne samo promjena imena zone, nego same funkcije i načina zoniranja zone 0 u odnosu na zonu 1, gde je vremenski ograničeno parkiranje, uglavnom potiče od stanara tih ulica. U onim zonama 1 i 2 je neograničeno parkiranje. Znači, korisnici mogu svoje vozila da parkiraju neograničeno 24 časa i da kupe isto tako dnevne karte. Dešava se da puno korisnika koji posećuju centar grada i zonirana područja se dugo zadržavaju i stanari ne mogu da koriste funkcionalno
parking prostora ispred svojih stambenih jedinica. To se isto dešava, centar grada najuži je i bio zona nula gde je ograničeno parkiranje na 120 minuta. Prvih 60 minuta košta 55 dinara, a drugih 60 minuta je 78 dinara. Ovo je jedna mera odvraćanja od nepotrebnog zadržavanja kako bi svi korisnici mogli funkcionalno da koriste parkirališta i da zadovolje sve svoje potrebe. Kad kažete da su stanari bili inicijatori čitave ove priče, oni sada postavljaju drugo pitanje, šta ćemo sa gostima koji dođu za praznike, kako ćemo da im objasnimo da moraju da pomere automobil, a tih što su stigli ispred zgrade? Znate šta, i tamo gde je zona 1 sada i zona 2. Dobro. Veoma često upravnici zgrada dolaze i mole da se ti parking prostori zoniraju, da se skrati vreme parkiranja kako bi oni mogli nesmetano da koriste sve te parking prostore ispred svojih zgrada u blokovima i tako dalje. Kao što su i ranije zona nula postoji dugo i u centru grada žive stanari u soliterima, u zgradama i tako dalje i njima dolaze gosti. Moramo svi da se prilagodimo. U okolini svih naših opštih parkirališta se nalaze takođe i posebna parkirališta gde je parkiranje neograničeno. Ja preporučujem da se gosti koji žele duže da se zadrže parkiraju na posebnim parkiralištima gde mogu da neograničeno koriste naše usluge. Posebna parkirališta su javna garaža, poseban parking je takođe parking kod robne kuće Beograd, je li tako? Tako je. I parking kod suda takođe može da se iskoristi za istu namenu. I kod Skupštine grada. I kod Skupštine grada. Zastavim soliter. Mi imamo 7 opštih parkirališta, posebnih parkirališta, imamo javnu garažu i imamo kamionski terminal, odnosno parking prostor za kamione kod Uprave carina. Sva ta parkirališta na kojima može da se produži dnevna karta, 24-časovna, mogu da se obezbede putem SMS-a ili mora da se kupi dnevna karta na trafici? Šta je tu preporuka za ono koje koriste? Za posebna parkirališta naši inkasanti rade na samim parkiralištima. Znači, na ulasku se dobija tiket i plaća se onoliko koliko se korisnici zadrže po započetom času. 60 dinara košta uglavnom parkiranje po satu na našim zatvorenim parkiralištima. Što se tiče otvorenih parkirališta, korisnici mogu da koriste da plate usluge na nekoliko načina. Najveći broj njih plaća SMS-om, tu je preko 90% korisnika plaća SMS-om. Još uvek mogu da se kupe grab karte na trafikama za one ljude koji nemaju mobilni telefon ili ne žele na ovaj način da koriste. Takođe, nudimo uslugu i pretplatnih mesečnih karti, tako da mogu da se kupe i mesečne pretplatne karte za svaku od tri zone. Gledaoci koji su se javljali, samo da ih podsjetim da mogu da nas pitaju, odnosno vas da pitaju, telefonom na broj 209826, ono što je vezano za večerašnju temu. Gledaoci koji su se javljali kažu da ste odlično ažurirali sajt i zamolili su me u više navrata da pohvalim parking servis u smislu da je njima sve savršeno jasno, mislim na one ljude koji koriste upravo tu elektronsku komunikaciju, da im je sve savršeno jasno onog trenutka kad preko mobilnog telefona ili računara uđu na sajt javno-komunalnog preduzeća Šumadija, sektor parking servisa, sve im je lepo objašnjeno od zona, brojeva zona do načina plaćanja. I koje su zone nalaze u kojim ulicama. Da li to znači da ćete taj trend i dalje održavati? Hoćemo, sve naše kolege iz svih sektora se trude da budu što pristupačnije svim korisnicima, da im daju što više informacija, jer mi smo prvenstveno na usluzi građana. Tako i naš sektor parking nastoji da građanima omogućimo što lakše snalaženje, jer naša parking mesta koriste i korisnici koji dolaze van grada Kragujevca. Tako da, eto, prilike da se na sajtu upoznaju i sa našim zonama, i sa načinom korišćenja parkinga, i načinom plaćanja, i svemu drugom. Oni koji dolaze sa strane, trebalo bi da budu dobro obavešteni o zonama i o satnici, koliko mogu da se zadrže
na određenom parkingu. Pomenuli ste da se horizontalna signalizacija redovno obnavlja. Da li se obnavlja i ova vrsta signalizacije gde onaj ko vozi automobil jasno može da vidi i broj na koji može da ukuca vreme koje će provesti na određenom parkiralištu i naravno način da je ta zona 0, 1 ili 2. Zakon o bezbednosti saobraćaja reguliše način obeležavanja i vertikalne i horizontalne signalizacije, što znači da svi naši korisnici kada već dođu na određeno mesto gde žele da se parkiraju, mogu na saobraćajnim znacima da vide koja je zona u pitanju, na koji način mogu da plate i koliko mogu da se zadrže. Dakle, i to radite redovno? Redovno, ažuriramo, pregledamo. Naši kontrolori su svakodnevno na terenu i prijavljuju svaku nepravilnost u najkraćem mogućem roku, zajedno sa kolegama koji to rade iz sektora signalizacije, rešavamo sve ove probleme. Da su navike, kažu, naša druga priroda, pokazalo je i činjenica da Kragujevčani po starim dobrim navikama vole na određenim mestima da se parkiraju i da je to crveno slovo u njihovom voznom kalendaru. Na zadovoljstvo pak one druge, rekla bih, dve trećine sugrađana, Kragujevac je konačno dobio javnu garažu koja funkcioniše, čini se bolje nego što smo očekivali. I sada trenutno imamo čak i povoljnosti u javnoj garaži. Zašto ste došli na ideju da promenite cenovnik za sat parkiranja? Da vam kažem, promenili smo poslovnu politiku kada je garaža u pitanju, jer želimo uopšte da vremenom što više naših korisnika odviknemo od parkiranja, uličnih parkiranja, da bi se, i naravno i nepropisnog parkiranja, da bi se rasteretio kako stacionarni, tako i dinamički saobraćaj, da naše ulice budu prohodnije. I snizili smo cenu u javnoj garaži sa 70 na 50 dinara, kao i sve prateće cene, dnevnu kartu sa 1050 dinara na 750 dinara i ostale povoljnosti, znači sve vezane karte, rezervacije mesečne, mesečne pretplate za stanare smo vezali za ovu cenu. Sve su te cene snižene, veoma su povoljne i ja pozivam sve naše sugrađane da što više koriste garažu, jer nije ograničeno vreme parkiranja i veoma su povoljne cene. Da li je putokaz do javne garaže dobro realizovan za ljude koji dolaze sa strane? Ja mislim da apsolutno jeste. Mi imamo dva displeja na kojima se jasno vidi broj mesta i ulazi i izlazi. Mi smo mnogo reklamirali garažu. Mislim da apsolutno svi znaju gde se nalazi i ljudi sa strane i na našem sajtu je ona vidno istaknuta, kao i cene, sve povoljnosti, tako da mislim da su jako dobro upoznati i garaža se iz dana u dan sve više koristi. Vi ste inače zagovornik da se što više koriste javna parkirališta, bez obzira da li pripadaju JKP Šumadi ili možda nekom privatnom vlasniku, ali vi ste neko ko zaista želi da se Kragujevac sa te strane potpuno uredi i to je jedna od pozitivnijih strana dobrog i kvalitetnog razmišljanja na ovu temu. Međutim, i dalje imamo one koji vole da izvrgnu situaciju, pa se napravi gužva u gradu. Kako rešiti u potpunosti taj saobraćaj stacionirani, naravno, a da nemamo gužvu, da svi budu uredno parkirani i da po onoj staroj, dobroj, narodnoj, zaista svi budu zadovoljni? Šta biste vi predložili? Pa, znam da imate puno ideje i da će verovatno biti i realizovano. Znam da vi sad insinuirate na nepropisno parkirane, na parkirane vozila. To su vozači koji samo hoće da se zadrže 2-3 minuta pa se to produži na mnogo više. Stvaraju se gužve, naravno, u saobraćaju. Dolazi do zagušenja, oni se parkiraju na ulazima u zgrade, na pešačke prelaze, na trotoare, ometaju druge učesnike u saobraćaju, kako vozače, tako i pešake.
tu nastaju raznorazni problemi. Naša pauk služba, naravno u saradnji sa komunalnom inspekcijom, komunalnom milicijom i saobraćajnom policijom, pokušava da što efikasnije rešava ove probleme. Naše će zadovoljstvo biti onda kada oni budu samo, da kažem, korektivna mera, kada nepropisno parkiranih vozila bude što manje, a propisno parkiranih vozila što više. Mi se trudimo da parkiranje u gradu uredimo na taj način da svi mogu funkcionalno da koriste naša parking mesta i da se zadrže onoliko koliko im je neophodno, da omogućimo svima jedan ravnomerniji, ravnopravniji pristup svakom parking mestu i da ovih drugih ima što manje. Kazne koje se najavljuju do 25.000 dinara, da li bi urodile plodom za one koji se zadržavaju samo 3 minuta pa ostanu čitav sat? Zakon o bezbednosti saobraćaja kaže jasno šta je parkiranje, šta je zaustavljanje, svako nepropisno zaustavljanje preko minut se smatra prekršajem. Mi ne naplaćujemo kazne, kazne naplaćuju nadležni organi koji procenjuju da li je vozilo u prekršaju, odnosno da li je nepropisno parkirano i izdaju odgovarajuće naloge za uklanjanje takvog vozila. Svrha svega ovoga je znači da se rastereti saobraćaj, da ostali učesnici u saobraćaju mogu da se nesmetano kreću i da se ne izazovu neke veće posledice. Mi naplaćujemo cenu odnošenja nepropisno parkiranih vozila na naš depo, smeštaj na depo, čuvanje na depou i to je ono što je u našoj ingerenciji. Naplata se naravno vrši po težini vozila. Kada jedan deo grada ima problem sa ostavljenim automobilima, kako izgleda inače depo koji pripada upravo vama, na koji se odvoze nepropisno parkirani automobili i sva druga vozila, onda se stvara i gužva. Da li je sada, posle uvođenja onog čitavog reda u naselju Aerodrom, došlo do situacije da takvih automobila više nema i da su nesavisni vlasnici takvih vozila rešili da konačno rasterete deo oko tržnice, deo oko crkve, deo oko tržnog centra i da više tu nema automobila koji su stajali i više godina čak? Mi smo u samu naplatu na aerodromu ulazili dosta oprezno i dosta i postupno. Pre same početka naplate naši su kontrolori obaveštavali sva vlasnike nepropisno parkiranih automobila kačenjem na vetrobranska stakla obaveštenja. Apelovali smo i preko medija i preko naše poslovnice gore na aerodromu da se takva vozila uklone. Većina nesavesnih vlasnika koja je ranije ostavljala neregistrovana vozila i havarisana na javne površine, ta svoja vozila pomerila sama. U ovom trenutku mi i dalje svakodnevno, naši kontrolori, kao što sam malo čas rekla, pri kontroli vozila da li imaju uplatu parkiranje ili ne, sve druge nepravilnosti koje se dešavaju na našim parkinzima prijavljuju IKP Šumadije svojim rukovodiocima, a oni dalje prosleđuju na nadležnost. Što znači i takva vozila koje su ostavljena, havarisana, po zakonu o komunalnom redu takva vozila ne mogu da se nalaze na javnim površinama. Komunalni inspektori daju naloge za uklanjanje, mi takva vozila uklanjamo kako bismo drugim korisnicima obezbedili slobodno parking mesto. I sada kad napravite jedan lep presek dešavanja oko parking prostora na aerodromu, kako možete da date ocenu? Konačno uveden red, je li tako? Mi smo od 1. decembra krenuli u naplatu na aerodromu. Ja smatram da su stanovnici naselja veoma zadovoljni. Mi svakodnevno i obilazimo aerodrom i naši ljudi gore rade. Vidi se, primetno je da je dosta uređenije, da ima slobodnih mesta, da mogu i posetioci i stanari da se mnogo lakše i jednostavnije parkiraju. I mislim da je većina građana, većina stanovnika zadovoljna. Naravno, mi u centru grada naplaćujemo parkiranje od 2004. godine, to je nekih 18 godina. Pratimo situaciju i vršimo određene promene. Tako će biti i na aerodromu. Mi smo postavili zone, postavili smo određene uslove pod kojima vršimo naplatu, pratimo situaciju zajedno sa našim korisnicima kako bismo izašli u susret i njima da bude što sve
funkcionalnije, jednostavnije, lakše i da omogućimo svima da mogu da koriste javne površine koje su parkinzi na način koji bi njih zadovoljio. Ako ste saglasni, možemo da pogledamo i poslušamo zajedno šta kažu naši sugrađani, kako bi oni rešili problem ako bi bili u mogućnosti u kraćoj anketi. Pa ima ih dovoljno, a i nema sad, otkud bi znao kod. Jel imate automobil? Ima. I gde ga parkirate? Parkiram ga na aerodrom, pa idem gradskim autobusom. Znači vi ste za varijantu da se što više koristi gradski prevoz? Pa šta, normalna stvar. Jel razlog pa, tome što nemate gde da se parkirate? Pa ima i toga, i gužve, a i skuplje benzin. Sve je to. Znači, najbolje gradski. Uff, kako bi ga rešila? Pa ne znam, stvarno. Jel parkirate auto u gradu? Pa imam kuću pa dvorište, ono, ali verovatno podzemne garaže, nešto mora da se reši. Sam šta znam da vam kažem. Sad sam zatečena. Jel skupo kad dođete do grada pa hoćete nešto da završite, da ostavite auto i da se parkirate? Pa jeste, svakako jeste, tako da ne znam šta da vam kažem. Jeste skupo za ljude koji dođu i zadrže se malo više u gradu. Ja sam ovde blizu u centru, pa ja to i ne osjećam, nemam potrebu da idem kolima. Ali, jeste. Jeste, treba nešto da se reši. Ulice su dosta uske, neprohodne. To je od kad sebe, ne znam, treba da se prošire malo ulice. I kružni tokovi, mislim, to je ono što nedostaje ovom gradu svakako. A šta mislite za ove stambene zgrade koje imaju ili nemaju svoja parking mesta? E, pa to već investitori treba da se pitaju. Ja sam daleko gore ostavio auto u jedno dvorište. Nema mesta. Prenatrpano je, stvarno. A kad siđete u grad gde obično parkirate? Obično u dvorište kod jednog mojeg drugara gore u parlamentu. Je li razlog tome cena parkiranja ili šta? Pa cena tu i tamo sad je. Šta da radim? Koristite usluge gradskog prevoza? Da. Pa ja sam penzioner. I šta vam više odgovara, da se vozite prevozom ili automobilom? Pa kako kada. Zavisno, ako žurim ja idem kolima, ako ne, ja prevozim. Da ste u mogućnosti da rešite problem prenaseljenosti automobilima, šta biste vi uradili? Kad bi vas neko pitao da kaže, ajde da vidimo šta bi bilo vaše rješenje. Pa da se pravi novi parking jedino. Ili da će Bog podzemlje da budu. Svi su saglasni da je potrebno još parking prostora u gradu, pa smo čuli nekoliko interesantnih predloga, kružni tok. Da li bi to zapravo smanjilo gužu što se saobraćaja tiče? Šta vi kažete na pa, anketu? Pitanje kružnih tokova je pitanje za kolege saobraćajne inženjeri iz odeljenja za saobraćaj, ali što se tiče ovih drugih predloga, oni su svakako zanimljivi. Svakako je svim gradovima su potrebna nova parking mesta i one se uglavnom rešavaju garažama, da li podzemnim ili nadzemnim, jer to je jedini način da svi zadovolje svoje potrebe baš upravo tamo gde žele. Znači, čula sam ovde da su predložili podzemne garaže, da to vide kao neko rešenje. Zašto je to rešenje kad već, mislim, može da postoji i nadzemna garaža? Sve je jedno. Nama se čini da je važno da imamo dovoljno prostora za parkiranje. Podzemno, nadzemno, mislim da to nema nekog velikog uticaja. Apsolutno, je sve jedno. Važno je, slažem se sa vama, naravno, da ima dovoljan broj parking mesta. Nijedan grad nije uspešno rešio da problem parkiranja, svi se trude da zonama, podzemnim garažama, nadzemnim garažama i na druge načine rešavaju ovaj problem koji je stvarno akutan, tako i JKP Šumadija i sektor parking pokušavamo i gledamo da ovaj problem što rešimo na što bolji i adekvatniji način. Najveći problem se ipak čini ta konfiguracija terena, kako reče gospođa u anketi, ulice su uske i to nije ništa novo, to je tako kako je. Da li tu može da se nešto promeni u smislu da se samo jedan deo, jedna strana ulice obeleži kao parking prostor, a druga ne? Uglavnom, ili će ovako trajati do uglavnom je, situacije? Uglavnom je tako. Ulice su jednosmerne u samom centru grada, ulice su uglavnom jednosmerne i jedna strana je predviđena za parking. Morat ćemo da čekamo da se nešto promeni, pa morat ćemo da izmeštamo, parking mesta iz ulica, garažama i sve veći broj automobila, prave se višespratnice,
investitori prave parking mesto, oni su u obavezi da obezbede za svaki stan parking mesto, ali znate šta, stanari nemaju samo jedno vozilo, nego sad svaka porodica gotovo ima dva vozila. Standard je sve više vozila, tako da te je potrebno sve više i više parking mesta. Kako reče jedan od ispitanika u anketi, skupo je gorivo, ali to ništa nije nešto zasmetalo kad je vožnja automobilima po gradu u pitanju. Šta se tu dešava? Pa vožnja automobilima je jedno zadovoljstvo. Evo i ovaj čovjek koji je predstavio se kao penzioner, naša Skupština grada penzionerima omogućuje besplatan prevoz. Znači oni imaju besplatne karte za prevoz i na teritoriji celog grada Kragujevca mogu da se voze prevozom. Ali očigledno da ipak je to neko zadovoljstvo, funkcionalnije je. Tako da svi žele da voze automobil. Sa druge strane, ona bolnija strana priče koja kaže nepropisno smo parkirani, od evidentiranja da je vozilo nepropisno parkirano, pa se tu negde pojavljuju i kazne koje su svakodnevne, gotovo na svim parking mestima gde se prekorači vreme, do odnošenja vozila na depo, znači veliki problem za vlasnika automobila. Da li onaj koji je već dobio kaznu može da se nada da će mu automobil biti zaštićen jedno određeno vreme ako se nalazi u crvenoj zoni, recimo, i da posle toga mora da preparkira svoje vozilo i koliko dugo treba da prolongira plaćanje kazne da bi bilo tih 50% umanjenja? Javno komunalno preduzeće Šumadija, odnosno sektor parking, ne izdaje kazne. To je odomaćen izraz kada ljudi dobiju opštu dnevnu kartu. Odlukom o javnim parkiralištima je regulisano da se parking usluge plaćaju avansno. Ukoliko korisnik ne plati avansno parking, da li SMS-om, pretplatnom kartom ili na trafici, on je saglasan da mu se izda opšta dnevna karta. Mi izdajemo opšte dnevne karte tako što naš kontrolor, kada određeni korisnik nije izvršio uplatu, izda opštu dnevnu kartu i kačenjem na vetrobransko staklo. Opšta dnevna karta važi od trenutka izdavanja 24 časa i može da se koristi u svim zonama. Mi smo jedan od gradova koji daje povoljnost plaćanja u roku od 8 dana 50%. Opšta dnevna karta košta 990 dinara. Ukoliko ju uplatite u roku od 8 dana, ona košta 495 dinara. Važi za sve tri zone, kao što sam rekla, 24 sata od izdavanja i možete je čak platiti i SMS-om na broj 8345. Kragujevac je zaista jedan od gradova koji je to lepo uredio. Kako i sami kažete, 18 godina unazad mi imamo rešeno to pitanje. Imali smo čak i promenu, odnosno vi ste izvršili promenu depoa, mesta gde se odvoze automobili koji nisu propisno parkirani. Odavno nije više to u stanovu, to se sad nalazi u industrijskoj zoni. Imali izmene u cenovniku kada pauk vozilo odnese nepropisno parkiran automobil? U ovom trenutku je u proceduri je usklađivanje sa uredbom Vlade Republike Srbije, kategorizacija, znači vozila po težini i u odnosu na ovaj stari cenovnik. Neće biti nekih velikih izmena jer to je uredba Vlade, preporuka je u stvari sa kojom su se vremenom uskladili drugi gradovi, to su cene iz 2009. godine u toj uredbi, tako da to je u proceduri. Naš nadzorni odbor je donao tu odluku, ide na gradsko veće. Neke su cene smanjene za neke kategorije u odnosu na sadašnje, neke su malo uvećane, ali u suštini samo usaglašavanje sa uredbom. Kad dobijete taj dnevni ili nedeljni izveštaj sa depoa, da li vam se čini da je manje automobila odveženo
nepropisno parkiranih i da li to znači da smo se mi konačno nekako naučili da vodimo računa gde parkiramo automobil? Nažalost, to nije slučaj. A nije? Nije slučaj. To je jedan konstantan broj usklađen sa mogućnostima naših pauk vozila, naših ljudi koji rade, sa službenim licima koja sa nama takođe sarađuju i izdaju naloge. Tako da je to otprilike neki konstantan broj. Baš je pitanje u stvari da li naša mera odvraćanja daje neke rezultate, međutim ne, uvek se nađu neki novi, neki stari, ljudi se prosto žele da na mesto na koje su krenuli da se parkiraju neposredno ispred ulaza ili samo da završe posao ili idu u neki kafić ili u banku i tako dalje, nadaju se da neće baš njih, međutim neophodno da se sankcioniše nepropisno parkiranje i apelujem zaista na sve naše sugrađane da se parkiraju propisno na mestima koje su za to propisane. Investitori, kako ste rekli, i sami su u obavezi da obezbede parking prostor za svakog stanara. Da li dolazi do toga ili ne, u ovom trenutku nije najvažnije. Važno je da li oni sa vama imaju komunikaciju ako neko reši da napravi stambenu zgradu u samom gradskom jezgru, da li komunicira sa javno-komunalnim preduzećem Šumadija, sa vašim sektorom i oko toga šta je ko saglasan, da li je moguće, da li je nemoguće. Postoje ljudi koji, iako kupe stan u stambenoj zgradi, ne žele da imaju garažu, a imaju automobil. Jesu li stanari u obavezi da koriste usluge koje im pruža investitor ili mogu zaista po ličnom nahođenju sami da izaberu da parkiraju svoje vozilo gde god to naravno jeste dozvoljeno? Skupština grada rešenjem o javnim parkiralištima praktično nalaže javno-komunalnom preduzeću Šumadija i našem sektoru u kojim ulicama se nalaze ljudi koji imaju pravo na stanarske karte. Znači, svi oni koji se nalaze u tim ulicama imaju pravo na stanarske karte, tako da stanarima koji žive u svakoj od tih ulica mi smo dužni da izdajemo stanarske karte. Mi to i činimo. Investitori prave na svojim površinama stambene zgrade, garaže u okviru njih ili parking mesta za stanare i to je regulisano kako republičkim zakonima o izgradnji, tako i lokalnim odlukama, tako da se oni toga pridržavaju od samog početka izgradnje, od dobijanja lokacijskih uslova, upotrebne dozvole do kraja poštuju tu proceduru. Gde nekako, kad opet pravite taj presek, ima najviše gužve? Pa u centru grada. U centru grada, tamo gde se obavljaju administrativni poslovi. U svakom gradu je u suštini tako, pa i u Kragujevcu. Kragujevac je regionalni centar Šumadije, tako da puno ljudi dolazi da završi neki posao u Kragujevcu. U centru grada se nalazi Skupština grada, uprave, banke. Do skora je bio i sud u centru grada, sad je to malo izmešteno i raznim poslovima, znači najviše ima parkiranja i potreba za parkiranjem u najužem gradskom jezgru. Ali to ne znači da vi ne vodite računa da svi oni koji žive u velikim stambenim blokovima budu zadovoljni, pa ste tako na zahtev stanovnika aerodroma njima izašli u susret. Sad imamo novu situaciju, čini se da će se proširiti prostor za parkiranje i u naselju Erdoglija. Kakva je tu situacija i dokle ste stigli sa istraživanjem zapravo terena i onoga što je zahtev? U ovom trenutku naš sektor analizira naselje Vašarište i to će biti sledeće naselje iz aerodroma u koje ćemo ući u naplatu. Taj potez se kreće od zatvorenih i otvorenih bazena pa sve do ulaza u park, produžetak ulice Kragujevačke, tu je i Rudnička ulica, znači taj potez preko parka do Mašinskog fakulteta i do zatvorenih i otvorenih bazena i onih onda zgrada koje se nalaze u Kralja Milana. 4. trenutno ispitujemo, analiziramo tu situaciju,
gledamo šta je u katastru, koje su javne površine, koji je broj parking mesta, koliko ima stanara i sve ono, sve one prateće poslove koje idu kada šaljemo predlog nadležnoj gradskoj upravi i ulazimo, kao i na, ulazimo u kontrolu i naplatu, kao i na aerodromu, istim putem ćemo ući i, znači, naše je sledeće naselje koje ćemo uvesti naplatu, naselje Vašarište. To znači da će takođe taj parking prostor biti potpuno uređen, betoniran, sređen, sa signalizacijom. Tako je. To je jedan od većih zahvata, ali dugotrajnijih. Pa veći i dugotrajniji, stanari isto svakodnevno tu, posebno iz Rudničke ulice gde je tu, baš je tu veliki pritisak na parking mesta, često dolaze, često šalju zahteve, razgovaramo sa njima, izlazimo na teren i gledamo da uvedemo u naplatu ovaj kompletno novi potez, da bude na zadovoljstvo, tu se nalazi i mašinski fakultet, tu se nalazi i park gde mnogi roditelji vode decu, tu se nalaze otvoreni i zatvoreni bazeni, posebno zatvoreni bazeni, puno naših malih sugrađana trenira i starijih. Moramo da vodimo računa o svim kategorijama i svim potrebama u ovom delu kada se budemo odlučivali na koji način ćemo uvesti parkiranje, da li će biti samo opšto parkiralište ili će biti posebno na cene, na kategoriju karata i tako dalje. Kakva je situacija u Lepeničkom bulevaru? Lepenički bulevar je, tu je jedan problem kod zgrada koje se nalaze na samom Lepeničkom bulevaru, ima puno parkiranja u samu ulicu koja nije regulisano. To je problem sa kojim se dugo susrećemo, jer tu je jedna površina koja je, tako reći, neuređena površina. Stanari nam se tu obraćaju, razmatramo to, to dosta dugo traje, ali je dosta kompleksan taj problem, ali nadam se da ćemo to rešiti. I da će to biti uređeno. To će biti, da. U anketi smo čuli da na najavu i samog gradonačelnika može da se dogodi da Kragujevac vrlo brzo dobije još jednu garažu, ovog puta u samom centru grada, podzemnu. Koliko bi ona rasteretila upravo taj potez samog uskog centralnog gradskog jezgra gde se nalazi i Skupština grada i sve uprave i, kako ste sami naveli, i mnogi institucije od značaja gde dolaze naši sugrađani. Pažljivo je analizirana uopšte situacija kada se odlučivalo o eventualnoj lokaciji. To je Skupština grada je izglasala tu odluku da se uđe u privatno-javno partnerstvo sa privatnim investitorom. Napravljen je nacrt projekta koji je takođe na poslednjoj skupštini skupština usvojila. Mislim da tu nema nikakve dileme da je to dobro za Kragujevac. To će biti podzemna garaža sa 320 novih parking mesta i nalazi će se na potezu ispred sadašnje skupštine grada. Imaće dve etaže i novih 320 mesta u ovom delu grada će značajno rasteretiti saobraćaj, omogućiće našim korisnicima da imaju što više mogućnosti da se pravilno parkiraju. Da li to znači da neće biti onakve gužve kao sada? Pa, mi očekujemo. Ili ne mora da znači, bez obzira na postojanje podzemne garaže, da gužva može da se stvori? Gužve uvek mogu da se stvore, ali što više novih parking mesta, to je logično da će biti manje gužvi, veći komfor, veće funkcionalnosti za korisnike i vlasnike automobila. Jedan od parking prostora koji je vrlo popularan u poslednje vreme nalazi se, što bi se reklo, s one strane reke. Da li sada naši sugrađani imaju percepciju o tome da je mesto veliko, primamljivo, u strogom centru grada i vrlo povoljno što se dnevnog parkiranja tiče? To je parking Zastava sa 264 parking mesta. Dugi niz godina se stvarala navika da se na samo 200 metara od centra grada naši sugrađani mogu da ostave svoja vozila i da, eto, tih 200 metara pređu kako bi rasteretili centar grada. Mi smo tu dali jednu cenu dnevne karte koja je veoma primamljiva, za samo 50 dinara dnevno mogu da ostave svoje vozila na našem parkiralištu Zastava, tako da
stvorila se navika, to parkiralište jako lepo radi. Ali ima i sugestija da nije dovoljno osvetljeno u večernjim časovima. Hoćete li to da popravite? Sa kolegama iz sektora koji se bave rasvetom nastojećemo da rešimo taj problem. Naše parkiralište inače to radi od 7 časova ujutru do 16 sati popodne. Uglavnom je prilagođeno, pošto su naši, najveći broj naših korisnika je upravo iz fabrike oružja, tako da to je neko radno vreme koje je adekvatno za taj parking. U ovom trenutku, prema onome što smo čuli od vas večeras, rekli bismo da ste ne potpuno, ali velikom većinom zadovoljni radom svog sektora, ali i ponašanjem Kragujevčana, ali sam u pravu? Pa mi se trudimo da Kragujevčani budu zadovoljni sa nama, da sa našim radom, sa radom naših zaposlenih na terenu, sa našim uslugama koje nudimo, sa cenama koje nudimo, sa novim parking prostorima, sa zoniranjem, da im olakšamo korišćenje naših parking prostora, to je zapravo naš posao. Što se tiče nepropisnog parkiranja, htela bih da istaknem da ćemo ponovo vratiti potapajuće stubiće kao jedan način regulisanja saobraćaja u pešačkim zonama, kako bismo pešačke zone u ulici Lole Ribara, u ulici Branka Radičevića i kod Vatrogasnog doma omogućili našim, ide lepo vreme, da ljudi mogu da šetaju, da pešačke zone dobiju konačno onu svrhu. Grad Kragujevac u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Šumadija će na ovaj način regulisati da u zonama nema nepropisnog parkiranja, da mogu samo biti kontrolisani ulazci od vlasnika lokala, stanara kao prolaz ili isporuka robe. Tako da je to nešto što nas očekuje, to ćemo raditi u saradnji sa našom nadležnom upravom za komunalne poslove i eto, to je jedan ovako... Jedna lepa vest za Kragujevčane. Tople dane. Da, za tople dane, to je nešto što nas ovako očekuje u skorije vreme. Dakle, leto će biti bez gužve u... Očekujemo da ćemo brzo da završimo taj posao. Ako ste saglasni, a verujem da jeste, da čujete i pitanje koje su pristigla večera za vas. Nepravilno je obeleženo parking mesto ispred ulaza u zgradu na aerodromu u ulici Nezanog junaka 1, koje dokumentacijom nije predviđeno. Kada će se ukloniti, jer ometa svakodnevni život stanara zgrade? Prosledit ćemo pitanje. Ja sad ne znam baš za svako parking mesto. Mi na aerodromu imamo oko 2200 parking mesta. Nezanog junaka 1 je kod tržnog centra Sava. Prosledit ćemo pitanje kolegama i službi signala. Da li samo radi o privatnoj kući? Ne, to je soliter Nezanog junaka 1 kod tržnog centra Sava. Prosledit ćemo kolegama iz službe signalizacije i naši sektora parking će izaći na teren da vide o čemu se radi, pa ćemo prema projektu da pogledate da li možda da postupimo u skladu. Da li je moguće da se u Kragujevcu, gradu Zastave i Fiće omogući besplatno parkiranje za stare modele automobila Jugo, Fiće i Zastava 101? Ovo je interesantno pitanje, lokal patriotsko, ali ne postoje odluke iz kojih bi mogli da crpimo pravo da nekim posebnim markama automobila omogućimo prosto besplatno parkiranje. Onda biste izazvali veliku nelagodu kod onih koji su nervozni. To bi bilo neravnopravno za sve druge vlasnike. Dobro, ta ideja da se napravi... Lokal patriotska je. Jeste, da se napravi i muzej Fića, to je sasvim u redu, pa možda će biti neki prostor gde će oni... Sarađujemo često kada imaju izložbe, ljudi koji vode to udruženje, uglavnom sve na našim parking prostorima i vrlo rado im izlazimo u susret za sve takve stvari. U Erdogli je, kaže, najavljeno da će u Koponičkoj ulici biti parking prostor koji će se naplaćivati, ali takođe iz ove ulice kažu da se tu nalazi sklonište. Ako se to bude betoniralo, ljudi neće moći da koriste sklonište koje je zakon. Iako Šumadija u ovom trenutku ne razmatra, Erdogle nam je svakako u planu da regulišemo parkiranje, ali u ovom trenutku ne razmatramo, tako da
Da građani Kopaoničke ulice, ovaj, to nije nešto čime se bavimo u ovom trenutku. Šta može da se dogodi ukoliko nisam dobio odgovor da sam uspešno uplatio parkiranje putem SMS-a? Da li to znači da mogu da budem i kažnjen? Ukoliko je korisnik platio uslugu ili pokušao da uplati uslugu, a mi smo izazvali problem, ne mislim mi kao preduzeće, nego naši operateri sa kojima sarađujemo, ukoliko je greška u protoku podataka informacionom sistemu, korisnik može da uloži reklamaciju, mi ćemo proveriti o čemu se radi, ukoliko je reklamacija opravdana, naravno da ćemo da uvažimo takvu situaciju. A ako se ovo dogodi, u crvenoj zoni gde je parkiranje dozvoljeno samo 2 sata, to znači da je automobil pod opomenom od 990 dinara siguran jedno određeno vreme i da pauk vozilo neće odneti automobil. Pauk vozilo, da to razjasnimo, ne odnosi propusno parkirane automobile. Dobro. Upravo zato izdajemo opšte dnevne karte koje važe 24 časa. Znači, svi vlasnici automobila koji se nalaze na propisno obeleženim parking mestima nemaju bojazan da će biti odneti od pauka. Dobro. Što se tiče ovog drugog dela pitanja, to smo već malo pre razgovarali o tome. Opšta dnevna karta važi 24 sata. Milovan vas pita zašto je dobio kaznu, a poslao je SMS poruku za parkiranje i kako to da reši? Malo pre sam odgovorila. Dobro. Znači, rok za reklamaciju je 30 dana. Reklamacije se predaju u našim poslovnicama, u Tržno-poslovnom centru Radnički u Prizemlju i na aerodromu u Tržnici. Imamo naše 2 poslovnice u roku od 1 mesec dana od dobijanja mogu da predaju reklamaciju. Mi ćemo razmotriti, postoje slučajevi koji su opravdani, gde uvažavamo reklamaciju ukoliko je plaćeno. Dešava se veoma često da korisnik pogreši ili pogreši zonu ili pogreši pri kucanju registraciju i on je uveren da je dobio opštu dnevnu kartu, a da je izvršio uplatu, međutim, dogodila se neka greška pri kucanju SMS-a i iz tog razloga je dobio opštu dnevnu kartu. Da li sve mobilne mreže podrazumevaju usluge SMS? Naše javno komunalno preduzeće ima ugovore sa sve 4 mreže koje posluju na teritoriji Republike Srbije, tako da svi korisnici mobilnih telefona mogu na naše brojeve telefona da izvrše uplatu parkiranja. Da li to podrazumeva i neke dodatne troškove, pita vas Mirjana? Ne. Ne? Dobro. Stanari koji stanuju u delovima grada gde moraju da imaju mesečnu kartu za svoj automobil, pod istim cenama će u narednom periodu kupovati te karte? U proceduri je poskupljenje cena za stanare. Zadnjih 10 godina javno komunalno preduzeće Šumadija je nastojalo, odnosno pre toga parking servis je nastojao da ovu kategoriju stanovnika, korisnika naših usluga stanara na svaki mogući način da održi tu cenu od 200 dinara. Međutim, cene ulaznih parametara koji se tiču naših poslovanja su višestruko porasle za sve ovo vreme i odlučili smo se da ove cene malo podignemo. Znači, cena za stanare će biti za prvo vozilo 300 dinara, a za drugo vozilo će ova cena biti, bila je 600 dinara, ja mislim. To je sada u proceduri i očekujemo da će gradsko veće dati saglasnost na ovo. Većina naših stanara kupuje godišnje karte, tako da su oni do nove godine uglavnom i kupili karte, ali smo zaista prinuđeni na ovaj korak. A opet ćemo biti ispod cena koje su u Beogradu, u Nišu i mnogim drugim gradovima. Ovo su stvarno jedna od najnižih cena u Srbiji za stanare. I od kada bi važio novi cenovnik? Novi cenovnik će važiti, procedura je tu jasna, kada gradsko veće bude dalo saglasnost, sada smo još uvijek u toj proceduri, postoji zakonski rok od kada će važiti cene, tako da otprilike će to biti, znači, od sledećeg meseca. Šta je sa onima koji su kupili godišnje karte? Oni koji su kupili karte, njihove će karte važiti, to su usluge koje su napred plaćene. Mi se iskreno nadamo da vi uveliko razmatrate kako ćete
rešiti potpuno problem parkiranja automobila u gradu, jer na tome intenzivno radite i zahvalni smo vam što vodite računa da Kragujevac bude uređen s te strane, pa se nekom sledećem prilikom, kad se budemo videli u studiju, nadamo da ćete doneti potpune novine oko parkiranja automobila. Zahvaljujem se na prilici da naše sugrađane upoznamo sa svim stvarima koje naše preduzeće radi, jer mi smo i osnovani da bi zadovoljili sve njihove potrebe. Hvala Gordana još jednom na gostovanju i odvojenom vremenu. Bila je ovo dr. Gordana Todorović, rukovodilac sektora parkinga u javnokomunalnom preduzeću Šumadija. Ako nije gledao večeras komunalni servis, može to da uradi sutra u repriznom terminu u 14 časova.